Oblačno i prijetno jutro u Vranju obeležila je proslava velikog praznika. U ranim jutarnjim satima služena je sveta liturgija u crkvi Svete Petke, koja se nalazi u blizini Belog mosta. Veliki broj vernika došao je kako bi zapalili sveće za svoje i zdravlje svoje porodice. Mislim da je suština baš ovog dolaska ovde, da se poklonimo svetiteljki na pravi način i da prosto odamo jednu poštu, slavu i milost. I mislim da je, i ovo pokazuje, mislim, ovaj narod koji je ovde, koji je prosto radostan je praznik. Došli smo u crkvu, da se pomolimo Bogu i tako. I to je to. Radite nešto danas? Ne, danas ne radimo ništa. Pa došla sam da posetim crkvu sa bakom. Kao svakoj godini, tu dolazim. Uvek poštujem taj, bilo koji praznik ja poštujem. I dolazim i posećujem crkvu. I mnogo mi znači kad dođem, mislim, laknem, što kažu ljudi. U šetnju smo izašli malo, tako sa porodicom, sa detom sam izašla da prošetam. Ova svetiteljka smatra se zaštitnicom žena i veruje se da pomaže bolesnima i siromašnima. Na ovaj dan nikako ne valja mesiti hleb, prati veš, iznositi pepeo ili raditi bilo šta od ručnih radova, da ženama tokom godine ne bi trnule ruke. Devojke treba da beru cveće i njime kite kući da bi vladala sloga i mir, a devojčicama se oblače nove haljinice da bi ih pratila sreća.